A ne bi, znači, mogli da odemo, da vam kažemo, da odemo na Dunav ili gdje god na pecanje grabivaca, a da ne uradimo ovu sljedeću stvar. Znači, to je čerencem da nahvatamo pliske. To. I daj Bože nekog klena od 25 cm, znači da kederišemo i ankirišemo. A ovaj, hvatat ćemo uz pomoć vertikalnog čerenca, pošto, ne znam, kažu da su zabranjeni ovi... To je horizontalno, pošto su vertikalni, kažu da su zabranjeni, ja stvarno ne znam, mislim da jesu, ne znam, ali ovaj, svakako nama na ovoj maloj rečici ovo vrsi posao, ali bez ovoga, da ovome, nije istina. I hoću reći, bez ovoga ne može da se peca, to znači. To. Sve u svemu, hajde da vidite kako mi to radimo, pa radite i vi, ako, može, ako znate, ako ne znate, naučite. Pogledajte video pa će da znate. To, Zlaćane, to, idemo. E, sad ćemo malo da vam pokažemo nešto, dragi naši. Šta imamo mi u našoj rečici? Evo, pogledajte. Ovdje pored pjorova, malih potočnih mrena. Malih potočnih mrena, hvala ti što si rekao. Malih potočnih mrena, krkušica, znači gobio, i imamo plisku, znači... Plisku koja je, znači, nije autohtona vrsta ovdje, ali je izgleda iz Timoka došla uzvodno, znači, eto. Ribice koje ćemo sada pustimo nazad, stvarno nam je žao da ih uzmemo, male su, pusti ih iz oke. Samo ih izvrni, vim. I odoše, to je to. Idemo, eto, mala rečica, eto kolika je, i pliskica došla u nju, da živi. Ako greote da se uzme, a jako je lep keder za bandara. Idemo dalje da hvatamo. E pa, dragi moji, samo da vam kažem još nešto malo pre, da se ispravim. Za ono malo pre nije pliska, naravno, znači, ono je gavčica, znači mala gavčica. Morao sam da se ispravim sam sebe, nisam mogao da dopustim da me vi ispravite. Vidimo se malo kasnije. A evo šta smo uhvatili još jedno, podigni zoki, još jednu malu, ali mnogo malu gavčicu, znači mnogo malu. Da je uzmem s malo vodu u ruci. Pogledajte vi koliko je to ribica. Mala gavčica, plavkasto ljubičasta. Što znači da se one mreste tu, verovatno? Mreste se, pa čim je ona velika, ova mala. Ovoliko mala od centimetar ribica, znači. Koliko je to lepo, znači, divota. Eto što ja kažem, da se ne prljaju reke. Pusti, živi čikov, živi gavčica, divotica. Ode. Ćao, doviđenja. Ćao, doviđenja. E, dragi drugari, evo, pre neki dan smo hvatali kedere, evo, čuvali smo ih u bušnu kofu, možete da vidite dole ovdje, čuvali smo ih u bušnu kofu od poludisperzije, vidite, i oni mogu do 2 mjeseca da žive, znači u vodi, dok ne počnu da ugibaju od gladi. Ali niko, znači 2 nedelje pre toga možete da ih nahvatate i da čuvate ovako jednom malom potočiću planinskom gdje žive rakovi, znači. To je toliko čista voda, ja ću poslije da se napijem, znači malo vode iz nje. I kederi u principu ostaju živi i zdravi. Dajde ih vidimo. Sad ćete da vidite, mi smo tu nešto izvadili, poneli smo i 2 potočne mrene, znači, i 2 klena, a sve su to mahom pliske, pliske, pjorovi i 2 klena i 2 potočne mrene za štuku, za balerinu i za soma. Klen za štuku, ovaj mrene, potočne mrene za soma i to je to. Evo. O, to. To su izuzetne ribe. A što mi spustiš za sve to? Sve su žive, evo možda vidite, znači. Sve su žive, sve su ovaj, evo kako, znači, žive. Bez problema, znači ove male nam služe za lov. Ove male nam služe za lov grgeća, znači ovolki grgeć je izuzetan mamac za dunavsku štuku, a i za jedersku, za bilo koju. Znači ja sam jednu lepu metarku uvatio na ovolku sunčanicu, japanca, do taj ovolka je 10 cm. Tako da grgeć od 15 cm uopšte nije, znači, jer setite se kad se bacaju šta je najlovnije. Nešto u SFC Fire Tiger dekoru ili perč dekoru, malog bandara, znači, to je sve najlovnije za štufu, znači, samim tim je i bandar dobar mamac. Sve u svemu, hteli smo da vam pokažemo da
Za transport vam treba jedna ovakva kofa, na čijem poklopcu je ovdje napravljena rupica, gdje ubacujemo cevčicu od pumpice za koja druga kiseonik pumpica, kao na forulu akvarijumske, ali ubacuje kiseonik i one nam budu do velikog gradišta žive, 200 km odavdje. A ovo služi, svo izbušeno i dno i sve, služi nam za da bi tamo, sad se malo izražavam, za da bi tamo ribe bile u stvari žive. I to je to, nikakva matematika, nikakvo ovo. I dok pecate, znači, bilo da pecate na udicu ili bilo da pecate na čerenac, gledajte da riba bude što manje ozlijeđena. Ako pecate na udicu, kao što ja obično radim kad budem imao vremena, gledajte da koristite udicu bez kontra kukice. Odnosno, običnu udicu, najlakše vam je da običnu udicu uzete preciznim kleštima i stisnete i da, izvinite na izrazu, prejebete joj kontra kukicu i onda ona bude perfektna za i otkačivanje i ne ozleđuje kedere i sve vam bude u perfekciji. Tako da, evo, znači, završio sam sa izlaganjem, a pakovanjem, tako da možemo da krenemo i ovog momenta krećemo na Dunav. A vi ostanite uz nas, vidimo se malo kasnije. Odosmo na Dunav. Ćao, drugari! Pa, dragi naši gledoci, pratioci, subscriberi i ostali ljubitelji našeg kanala, došli smo svrat, pošli smo na Dunavu veliko gradište, ali smo stali u Jagodinu, naravno gdje ćemo drugdje nego u Magnum, i mogu da vam kažem da čovjek, evo mogu da se pohvalim maskom, da čovjek koji, znači, ne zna šta mu treba, prođe kao ja i Zoki, koji smo, znači, pored ovolikog izbora, u principu potrošili 7.000 dinara. Znači, na svašta nešto. Izvinite samo da prođem. Znači, na svašta nešto. Evo, u mojoj pozadini možete da vidite, znači, širok izbor. Znači, svega. Bilo da ste varličar, bilo da ste plovkaroš, bilo da ste fideraš, dubinkaroš, iza mene gamakacu, povedete poletu gamakacu udica koje ljudi imaju. Znači, sad ćete da vidite, znači, ovo je malo zaprepašćujuće, znači, pogledajte, znači, izbor glava za silikonce, i još mi Aca kaže da su u manjku, znači, da im je ovo, da su malo na manjak, znači, nemaju dovoljno udica. Znači, ovdje možete vidjeti predivnu prodavačicu Sašku, ispod su meredovi, svašta nešto, osoblje je veoma, veoma ljubazno, polaroid naočare, potrole razne, rančevi, varlice, dipovani i svašta nešto za šaranđije, štapovi raznih sorta, ovo ono, ne znam, svašta nešto, ali sve u svemu, drugari, hoću da vam kažem nešto. Mi smo se spakovali, bolje da nismo svratili, mogli smo kupiti polovnog juga, dobili smo na poklon ovdje divne maske koje nas karakterišu, ovako somje na slici, pa eto i taman mi. I nadam se, posjetite ovu radnju, verujte mi, znači, ali stavite 100 evra u džep, ipak, da, ono, da kupite nešto usput. Sve u svemu, idemo da stignemo što pre na veliko gradište, pošto riba ne čeka budalu. Tako da, vidimo se, gledajte nas, a vidjet ćete šta će da se desi. Ćao, pisni. Epa, dragi naši prijatelji, drugari, subscriberi, gledalci, konačno smo došli i na naše omiljeno mjesto, zaliv ili ti zimovnik na Dunavu kod velikog gradišta.
s one strane puta je Srebrno jezero, a naše omiljeno mjesto za pecanje je u stvari ovdje. Vodostaj je isti kao i prošle godine. Znači, tu nam je potopljeno drvo, gdje mi volimo da pecamo štuku, znači. Evo nešto se tamo javlja, lovkice su tu. Mi smo otprilike ovdje. Ovdje montiramo, znači, štapove, tu bacamo balerine, što u sidrene, što ne. Varličimo vamo, namo, tamo, vamo, ali sve u svemu dočekava nam se slika kao i prošle godine. Nadam se da ćete da vidite naše zgode i nezgode. Biće ulova, ja mislim, sve u svemu. Dobrodošli u još jedno pecanje sa Zlatkom. Na vodi smo, pa hajdemo što pre da zabacimo. Idemo, ma ljudi, da pecamo. Evo ga, drugari. Izvinite za cigara, ali ne mogu da ih pljunim. Na ovolku galicu je uzo, evo ga, gospodin Bandoš. Znači, lepo je progutao udicu. To je to. Povuku je kao da je štuka. Povuku je kao da je štuka, nestale. Pogledajte kolika balerina je nestala, znači u momentu. A idemo dalje, možda će da se desi još neka štuka. Ipak je oblačno. Znači ne? Evo ga još jedan, brat. Ovako, ovako, brate. Uf, kakvi su debeljuškasti. Lepan Darčić na Maps Agliju Long trojku, brat. Čekaj, to. Da ne bude da se, da ono... Samo gitepa izlačene. Ljudi, da vam kažem, pogledajte Maps, znači dobro, malo mi se iskrivio, Maps Aglija Long, ili čuveni Vrbov Lis. Vrbov Lis. Lis-t, ali u mom kraju Lis. Znači, pogledajte, uhvatili smo dve štuke, pogledajte koliki bandari, a i manji udaraju na njega. Znači, danas pecamo bandara i štuku, što je na nekim jezerima kod nas gdje mi pecamo nemoguće, ali na Dunavu je moguće da rade svi grabljivci odjednom. Znači, evo ga, bandar koji je lepo uzo, pogledajte koliko je lepo uzo, pogledajte ovo, lepo uzo troplaku koja je ogromna, školski. Znači, i sad planiram njega da zamenim za jedan lep štuči vobler, tako da idemo dalje, znači čekamo štuku, čekamo štuju, napadamo, jurimo i to je to, bandari, neka živu! Tako je, Zlaćane. Ćao, drugari, idemo dalje. Znači, čekaj, Zlaćane? I onaj će mi kaže, Lusok četvorka ti velika, uzni ovu toru, trojku, će sad ti mu jagodu da ga nakudim. Kažem ti, sine, došao sam da te nakudim. Dobro, lep, gledaj kakav obudan će ba, ups. Odlično. Zlaćane bre. Pa kako je bre to, pogledaj koliko nagojeno bre, šta ono pojelo bre sve te. Pa belicu bre, capno bandarčić bre. Ovo se zove bandarčić. U brate, kakav bandar, ja nisam vidio uživo nikad takvog bandara bre toliko. Bravo, Zlaćane. Bandar od pola kilo. 300 grama se nije pola. Dobro, lep, dvim. To, brate, će da bude... Lep. Pucka. Hajde vidimo da li još nešto će napraviti. Evo, pecamo skroz uz obalu. Evo je balerina kod vrha mog prsta. Znači, ja bacam je tu ispred. Zok je sad bacio tu i izvadio je. Šta si Zoki to lepo upecao? Bandarčeka. Bandarčeka, nema veze. Lep bandar je bolje nego ništa. Tako da, osuđeni smo danas da hvatamo bandara. Nema veze, jako je balerina u pitanju. Keder od 10 cm bandar je bandar. Bitno da se nešto dešava, dragi moji. Znači, eno ga Dunav, tamo je tok. A mi se ovdje nabijamo u Ćoškovi neki. Ej, dragi drugari, da vam kažem nešto. Našli smo frazon, pošli smo da pecamo krupnu štuku, mislim štuku, bijelo krupna, sitna, škako hvala. Zato imamo jak pribor. Inače, tamo su nam light štapovi, a inače, pogledajte šta smo našli da pecamo. Pogledajte pored drveta, batiš Mepsa dvojku, bilo koje boje, i gledajte šta se dešava. Znači, ovako, ja umrsim se. Dobro je, ovako, i polako se mota. Napada, vidim. Pa napada, ali dobro, sad nije, nema veze. Sljedeći zabačaj.
šta je ovo bilo? Za kačaljke neke, mislim. Za kačaljke, dobro. Otkačaj. Opet otkačaj. Opet. I evo, šta hvatamo? Mi hvatamo, znači, bandare koje se hvataju i sa strane, i ovako, i onako, evo. Zadnjih 15 minuta jedno 10-15 komada da, smo hvatili. Da, pa jedan po minutu, znači, hvatamo. Ali eto, čisto smo našli za animaciju. Za animacija mala, znači, ode u vodu. Za animacija mala, malih bandara. Evo ga, opet. A, još dabati. Jedan, pa da peckam i ja malo. Ajde, pa da ne snimam ja tebe i tako dalje, i tako dalje. Napadaju, sitni neće se uvati, vidi ga. Gledaj, neće se uvati. E, Bože, da. Bože, znači, ovo je strašno, znači, strašno. Vidimo se. Zove beši. Čekaj bre, Zoki, a šta to vataš bre ti, bre, brate? Ej, nemam pojma bre, bacio sam nešto i okrećim i ne znam šta je ovo, šta je ovo izašlo? Čekaj da vidimo. To, šta to je ovo? Bandoš. Bandoš? Bandoš, bandoš. Bandoš je ovako. Bre. Bandoš, bandaroš. Ja bandoš, bacim, bandaroš. Teo sam da uplašim jednu žavu. Čekaj da vidimo i facu tu. I facu tu, facu tu na čoveko to. Moju riblju. Ma i riblju i tvoju i sve. Ajde. Evo ga, idi. Op, ode u Dunav, to. Ovo je Zoki, čovjek koji hvata bandare, dok sunce sija, dok sunce razbija, da vidimo na što to vataš. Ja, viš. Vidim, ali nemoj da okrećeš, samo da vidimo. To je Love MD, nije? Ma to je neka, nego teo sam da uzmem da je probam zbog oblika. Ne bi to, ali izuzetno mnogo lepo. Bandoš, okej. Ništa, brate, cepam u bandari između trave. Kao što to biva uvek kada petam nešto jedno, ja uvatim nešto drugo. Jeste lusox jedinica, znači, pošto jedinice dopadaju krupne, ali šta da mi se uhvatilo? Bandarče. Bandarče koje je izuzetno lepo da bude keder za štuku. Znači, toliko je veliko. Dug je svega 10 cm i ozlojeđen je s jedne strane. Ozlojeđen već. Evo ga. Da bude ozlojeđen iz druge strane. Znači, idemo ljudi da pecamo bandare na lusok sa jedinicu. Šta ima veze, bitno da se nešto peca. Ma udri ribu, baš te briga šta je. I onako se pucamo. Ćao!